kako je, prijatelju? Dobro, šemo se. Šta je, šta slabe volje, majke? Misto ko da imaš problema sa ženama. Ti, Veljko Kunić, je velika muškarčina, playboy. Ja, ti si playboy. Ne, ja ću tek bit playboy. Kako ćeš bit playboy? Pa, slikat ću se goh. Nemoj mi reći. Šalim se. Nemoj, rano mi je. Okay, stvarno se vidi da sam loša, a? Ma ne da se vidi, prijatelj moj, nego se malo i čuje. Osjetiš? Da, nemoj me. Al... Malo, da, jel? E, slušaj, odigrao sam listić, 5 parova. 4 dobio i gledam 5. par, razumiješ to, škjela, ja odigrao kjeca. I gledam tekma uživo, ide, evo te, 90. minut, frajer ulazi u 16-terac, hop, penal. Sudija, crveni ovog istera, ja gledam penal, frajer ide prema lopti. Alo. Šta je, halo? Naš vatre. Ne može se ovdje pušit. Ko kaže da ću ja pušit? Što će ti onda cigara? U ustima. Ja u ustima. Koncentriram se. S ugašenom cigarom. Da. Ako se izađe vani, se onda može pušiti? Ne može. Zašto? Zato što si u šlafrku. Šta, zato što je ženski? Ne, nego zato što je bolnički. I? Uzmem ja iz frižidera ono meso, razumiješ? Rekao, hajde sad, ono, kako sve će odledilo, ono, rekao, da se ne pokvari, uzmem da odnesem mami gore na kuću. Sve kako se krenu iz kuće, vidim ona smeća, kesa od smeća. Zume, aj, usput ću ja ponijeti. Sve kako sam ja to ponio usput, idem ja prema onom kontejneru, sad ne mogu da ga otvorim, otvorim ono nogom i ubacim ti ja. Halo, gdje ćeš ti sad? Pa jedan puš. U piđami. Da. Ne može u piđami, zato što je piđama bončka. Oj, oj, oj. I ništa, zec! Hop ispred mene. Ja dugim farove, šta će oni... Ne možeš da se skrene u šum. Ja ugasim farove, skrenem u lijevu traku preko pune. Od ozdo Škoda, e. Ja se jedva ga ispravim. To je totalna frka. Nema piđame, nema papuča. Ož da gaće skinem. Ne treba ništa. Hajde sad, nemam tu puno, tu ispuhio doma, idi i nemoj tresat na beton, jutro sam pomeo, hajde. Hajde ga. Gdje sam ono stao? Joj, u govno, Šemso. Jebem ti, rot fajlera ti je. Aj, vidim ga si. Živi, zdravi, bok. A, dobro je, dobro je. Dobro je, dobro je sve u redu, dobro, dobro. E, kaj, malo ste nervozni neki? Zato jer se vraća naša poslovna ravnateljica. Au, za stalno? Pa to je bilo jako kratko, trenutno.
A sve, kaj lijepo kratko traje, kaj će? A rekla je da će imati kratko porodiljsko, i eto, sad nas dolazi malo dovesti u red. Da? Ej, mama, evo mi samo reći da imaš neku novu brkatu prijateljicu. Kaj je ujak? Kaj je s ujakom? Ouu, gadno. A niš, dovedi mi ga sim. Možeš već danas, da. Dobil sam baš neki dan, sam dobil nekakvu spravicu, pa ću mu to ugraditi nutra. Samo mu reci, nek se ništa boji da će sve biti u redu, dođite. Ajde, bok, bok. Što je bilo? Je li netko bolestan? Ujak. Šta ješ, ujako? Ma, ima sličnih problema koji ti. On bi, a ne mre. Ček, kako to mislite? Tak. Kako mislite bi, a ne mre, bi, a ne mre. Ja mogu, mogu i više puta. Ma nemoj. Pa nisam niš rekao, mislim, samo njegov problem je medicinski, a tvoj je socijalni, kužiš. On ne mre uopće, a ti bi možda čak i mogao, samo se nikad ne nađeš u takvoj situaciji. Ja se nađu sa to. Pa našao sam se u takvoj situaciji, x puta sam se našao. Ma nemoj mi reći, a na nosu ti se vidi da lažeš. Ajde, kad si zadnji put, kad si zadnji put, ajde. E, točno znam što vi mislite. Sad ja točno znam što ste pomislili. Dobro, kolega Kornić, pustite ga na miru. Idemo u vizitu. Ajde, puštam te kak ti pušta ženske. Znači, cijeli život si miran. E, sad da znate, ja si uvijek mogu naći curu, kad god hoću si mogu naći curu. Ajmo se kladiti da ne mriš. Hoćete se kladiti? Ajde. Ajde, idemo se kladiti. Evo ovako. Šta ćemo se kladiti? Ako si u roku 24 sata ne nađeš curu, evo ga, ove guzirine rogove ćeš nositi na glavi 7 dana, svaki dan i to tu na poslu. Može? A ako si nađeš curu, onda ćete vi nositi guzirine rogove 7 dana, svaki dan na poslu. Da, samo ćeš ih ipak na kraju nositi ti. Kak baš znate da ću biti ja? Zvali su me Nostradamus. Nostradamus. Sranje. Sranje totalno. To je dobro. Lega, malo ćemo presložiti. Ništa, opustite samo, sve će bit, samo ti, uživaj! Evo ga. Tako da sreću promaja pobit, znaš. Trebamo. Aj, tu smo, svi blizu, možemo kartat. Evo ga, tu je sad to. Trebamo. Isuse Bože, šta je ovo? Pa, gospod Zadro, pa... To je sve ovaj. Mislim, stvarno, ovo od vas nisam očekivala. Dobro, zašto to radite? Zato što ovu sobu treba malo srediti. Malo srediti? Ova soba je već sređena, gospodin Florian. Znaš šta? Mi tu živimo, ne ti. Sređuj ti kod sebe kod kuće. A nas pusti da mi tu sredimo. Nema šanse. Jel imaš ašenbehere? Kakve ašenbehere? Pa ko da je bitno kakve? I to da ne moram trest u ruku. Imaš vatri. Šta, pepeljeru? Pa dobro, jeste ti normalni, jel vi znate da je ovo bolnica, da se u bolnici ne puši, da gospod Zadro ima bronhitis, pa vi to ne možete raditi. Zato ima bronhitis, što se niko ne brine o njemu. Ja ću tebe namazat gušio mašći, Lega. E, u životu neš imat bronhitis. Ajde, ljudi, to govno iz tebe, šta ste to, ajde. Šta se događa? Molim vas, objasnite gospodinu Florijanu da se u bolnici ne puši. Pogledajte ovo. Dobro, kaj je vama? Pa sam jedna cigaretica. Pa ste sam jedna cigaretica? Ovo je klinika, na klinici se ne puši. Od toga to šteti vašem zdravlju, drugima i okolini. Alo, hoćete, molim vas, izvadit tu cigaretu iz... Iz gubice. Da, iz gubice. I ako još nekog vidim na ovoj klinici da drži cigaretu u gubici, osobno ću ga u gubicu. Tako je, doktor Kunić. Jesi naporan, Lega, pa jedna cigareta. Sigurno te mama nije dost dojila kad si bio mali. E, pustite vi moju mamu na miru. Nema kaj, izvolite. Ne može, gospođo, koji je datum? Nemoj, istekla uputnica. Ište šta da radi, šta me briga? Dobro, slušajte pažljivo, molim vas. Znači, odete prvo kod svog liječnika. Da, i tražite uputnicu za doktora Kunića. Da, doktor Kunić. Onda dođete ovdje kod nas, kod doktora Kunića. On vam da neko svoje mišljenje, razumijete, i uputi vas da uradite ultrazvuk. Da, e onda se vi vratite ponovo do svog doktora i tražite uputnicu za ultrazvuk. Da, e onda odete na ultrazvuk, tamo sačekate u redu, uradite ultrazvuk
i vratite se do svog doktora. Zašto? Zato da bi vam doktor dao uputnicu za doktora Kunića. E, onda kad dođete s tom uputnicom kod doktora Kunića, onda to tek važi. Ne može, gospođo. Ne može, gospođo, na jednu uputnicu. Pa gdje to ima da ide na... Ma ne, čega imamo? Eritropet... Nema, nema, nestalo, žao mi je. Ajde, gospođo, radim, imam posla. Joj, izvinjavam se. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta je, došli ste malo Veljka posjetiti, a? Da. A ovo je... To je naš ujak. Ujak? Da. Striko! Pa jesi to ti, Striko? Klimni glavom ako jesi. Jao, Strike, pa jaj, Strice, znamo, mi smo ovdje jeli Fafarone, on kad je pao 200 metara slici, ja ga nosu u onoj korpi, ga vozu. Kako ono ide? Ej, dečki, imam ja fotoaparata. U džepu, a ga sad nemam. Neka, neka. Šta je bilo? Koji je problem? Da, znate, to je malo više diskretno. Ujaku je neugodno govoriti o tom. Što ima neugodno govorit svom ja ranu, Šemsi, pa on ja smo, kom, on ja smo, pa ja ga vodio u WC, ono, da nije bilo mene, ne mogu se izmokriti s ovim govorim. Šta je bilo, reci prijatelj, Šemsu, riješi. Ma taj braco sad kad smo već došli, ne? Pa ne, mislim, ako je baš neugodno, izvolite u sobu za sastanke, oni su tamo, pa... Hvala. Vidimo Ode, se. Braco, idemo. Samo polako, no. Ema, mama radi, samo dovodi nove modele. Samo ovog ja neću operisat, jer brkovi nisu garant. Dobro, sad bude došao ujak, a? A? I onda ćemo mu ugradit ovo. To mu budemo ugradit. Aha. A što je to je Stojan? Pa čekaj, to je naš proizvod ili je... Malo istočnije. Ma naš, frajer u Bjelovaru živi. A živi li je nekoliko godina u Štokholmu? Ba buš vidjela ovu vrhunac tehnološkog dostignuća u Hrvatskoj ove godine. I kako to funkcionira? Gle, ove dve capice ti ugradim unutra. Uh-huh. U maloga, ne? Dobro. Ovak, ovu pumpicu Dobro. ugradim ispod, tak da se ne vidi. I op, ovo je regulator. Pa je li ima više programa? Pa u tom je fora, to je najnoviji model, kuš, to je prototip, gle. Ima ti, dobro, nula, to je nula. Ovo je za svaki dan, ovo ti je za malu nuždu. Onda imaš jedinica, to je već ono okej. Okay. Dvojka, zadovoljavajuće. Trojka, vrlo zadovoljavajuće. To si ono frajer već, ne? Ali ima četvorka. Ima četvorka, ali to ti ne bi preporučili da ju ne rasturiš, a četvorka se zove pubertetlija. E, pa to znači kod su svi auti na svijetu gravirani na 200. Da. Da. Veljkec. O, mama, vi ste ne stigli. Uđino. Čuj, Veljkec, tak mu je neugodno. Ne boj se, braco, sve bu u redu. Veljke si ne bu niš loše napravio. A ujak, nemoj se niš sramit, mene bi isto bilo neugodno. Ja se vas sjećam, pa, dečki, imam fotoaparata. U džep, a sad ga nema. Veljkec, ujak moli, ak možemo ostati sami. Ajmo, Grgić. Ja idem vidjeti jel u operacijskoj sve spremno. Samo ti odi vidjeti. Ujak bu sutra fural pitona, a ti buš fural rogove. A o čem vi to govorite? Ma niš, neke naše medicinske fore. Sjedni se, ujak. Ma ne bom te ugrizali, jeba. Sjedni se. Kaj? Ne šljaka, a? Ovo dole niš ne šljaka. Uopće ne šljaka. Ni kad se skoncentriraš. A kad ga malo... A kad gledaš filmove... Časopise. Veljkec, zadnji put smo sve pobacali, niš ni pomoglo. Niš, morat ćemo ti ugraditi ovog Stojana. Stojana? Da. Je li to neki naš proizvod? Da. Pa kaj mu ne buš ugradili neku njemačku stvar unutra? Ma ovo je naš domaći proizvod, genijalni, osim toga je i besplatni. Veljkec, samo ti nemoj eksperimentirat na ujaku. Bolje da mi to pošteno platimo. Joj, mama, kaj bi eksperimentiral? Pa domaće je domaće, znaš da je to najbolje? To je moj sin. Mua, mua. Si vidjel, braco? Veljkec, tak mi nekako umorno zgledaš, a kaj ne imaš puno posla, daj se malo prilegni. Jo, ne, nema me mama gnjavi, samo sve okej. Okay. Da, a kaj ima novog s onom jagodom? Višnja, mama, višnja se zove. Ma dobro, kad je tak tiha i povučena, pa joj ne vrem zapamtiti ime, ne? Ma niš, stalno se neke svađamo tak. Ma, da, ma nije te vredna, ona nema pojma kaj ispustila iz ruku, mog dečka. Glavu gore, sine moj! To je sad potrebnije ujak, ujak! Glavu gore! No, no, Veljkec. A maniri? Ma. Dečki, bojim se da to ne bu funkcioniralo.
Alo, informacije. Ništa, samo provjeravam jel radite. Ajde. Dobar dan, gospodin Šemsudin. Dobar dan, gospođo poslovna ravnateljice, kako ste? Dobro, hvala. Vi? Super, evo, vi malo došli, jel da nas vidite? Da, malo. Doveli malog prestolonasljednika da vidi ovo divno, lijepo kraljevstvo. Kako prestolonasljednika? A znate kako je kod nas u Hrvatskoj. Ako vam je tata direktor, onda se sin teško odluči šta će raditi u životu. Ne, znate što? Ja mu nisam tata. I kod mene će biti drugačije. Moj sin će sam odlučiti što će raditi u životu. Jel' tako, mali? Nemojte se derat na njega. Pa kako je med, mali sada? Ma vidi oči, ko? Ma plave, ko gora zelena. Ma, mašala, mašala. Nemojte še. Ma vidi kako si jaz, pa što će vam? Imat onaj oružani list kada nosiš, aj, vidi krvi! Ma dajte, pa što mu durate prste u usta? On je još beba, on ništa ne zna. Ali zato zna ugriz. Ja sad se moram vaksinisat protiv bjesnila. Dobro je, nulta pozitivna je. Džemljena rakija. Evo ga, ujak, injekcija drži ko velika. Niš ne bu bolilo, možemo počet. Grgeć, spravica. Ide. Evo ga, ide Stojan. Evo. Evo ga, ujak. Ovo ćemo vam sad lepo ugraditi unutra. Idemo. Počinjem. Aha. Pita ujak, kako to funkcionira? To odlično funkcionira, ujak. Evo, imaš tu jedan gumb koji okrećeš ovisno o tome koliko hoćeš zadovoljiti partnericu. Imaš od umornog supruga do pubertetlije. Pubertetlija, pubertetlija. To vam je koja su svi auti na svijetu gravirani na 200, ma i prek 200. Evo, gledaj, ovak, sam ga uzmite tu, kako ste vam rekli, o, du, i odmah na četvorku. Ne, Grgeć, vrati to natrag. Pa šta sam pre rano? Ha? Pa prvo mora zarast ovo, jesi ti normalan čovjek. Pa dobro. Ujak ni slučajno ne dira taj gum prva tri tjedna. Gle, on odmah na pubertetliju, pa ti nisi normalan, ne. A šta će biti sa šavovima? Šavovi će sami otpast, to je najmanji problem. Sami će otpast, da, pa kad Stojan, opa, šavovi. Joj, daj, Grgeć, molim te se koncentriraj. Dobro. Dečki, bojim se da to ne bu funkcioniralo. Bobo! Malo ste nervozni, a? Franje. To je zbog cigareta. Znaš šta? Šuti. Nijedne više. Možda se malo izmasiram. O ne, hvala. Za vrijeme radnog vremena nikad ništa. A, pardon, ja sam mislila. E, krivo sam mislila. To zadir treba. Do duše, mogu bi ja i tebe izmasirat. Dobar dan. Evo vam trećega za preferans. Već ste gotovi? Je, baš je bilo brzo, da. O, super, dajmo ga u krevet. Amo. Što je s gospodinom? Pa imali smo jednu malu operaciju. Aha. Kakvu? Bruh! Bruh smo imali, jel da, ujak? Imali smo bruh. Jel mu treba nekakva posebna njega? Ne, samo svaka tri sata mijenjajte zavoje. Evo, mislim, kad su meni operirali bruh, ja nisam mogu dobiti dva zavoja, nije... A on može sad dobiti 800 zavoja i samo zato jer je ujak! E, dajte, Zadro, ja. Ne. Nećemo više naručivati kod vas, da. Od sada ćemo nabavljati lijekove preko javnih natječaja. Žao mi je.
Dobar dan, primarius. Dobar dan, samo malo, nazvaću vas kasnije. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Pa kako ste, kako ste, ha? Pa super, kako ste vi? A dobro, dobro, ide, nije loše, ide. Vidi. Kako je samo porastao. Ma da, kad je stalno na sisi, non stop. Jo, kako si ti sladak, vidi ga. Kako si ti sladak, vidimo, rastu li ti zubići, a? No, sad ste i sami vidjeli da mu rastu. Nisam vidio, nego sam osjetio. Pa dajte, pustite ga već jedan put. Pustio bih, ali on mene ne pušta. Primarius, pa ko vas je tjerao da mu provjeravate jel mu rastu zubići? Pogledajte do kosti. Pa da, svi mu gurate prste u usta i naravno da je sad opet gladan. Sad će mamica dat papati. Ovo zločisti striček i njobo. Evo, sad će mama dati papati. Dobro. Ovo, prostite. Šta, već je gotovo? Ma da, isprazni je za 3 sekunde. Vuče da to nije normalno. A morao bi se dobro podrignuti da ne bi imao... Ma nemojte. Jel podrignuo? Je. Bravo. Izađe gore i... Ješ, si živ. Pa dobro, kak niko to ne kuži, nije vam smiješno. Višnja, Bog, kaj ti radiš tu? Pa ja, u biti, moramo se nešto dogovoriti. Hoćeš kavu? Može. Ajde, sjedni se, isto ono, jel? Da. Kaj moramo razgovarati? Pa znaš. Ne. Pa daj no. Kaj ti hoćeš od mene? Uprostite, kako se vi prezivate? Begović. Pa dajte, pa 3 puta je bilo Begović. Kaj ja hoću od tebe? Niš dobro nam ide, kaj? Pa da, ali to nije dovoljno. Pa kaj ti hoćeš od mene? Pa znaš ti dobro šta? Dobro, ajde, možemo imati dijete, ako baš tako hoćeš. Pa ne radi se samo o djetetu. Sad stvarno si dosadna, Pa ti stalno razmišljaš o vjenčanju. Tebi je više stalo do svadbe nego do mene. Nije istina. I sad uopće više ne znam da li mi je stalo do tebe, da si jedno obično nezrelo derište. Znaš kaj, sad mi je stvarno... Koje se boji ozbiljne veze. Ma, to je meni. Da, samo i to znaš, otić! Ili na poslu ili kod mamice. Glupan. Evo, prosite, je ovo vaša kava? Je. Šta, nećete? Pa, hoćete možda čaj? Može. Može čaj. Nema uopće čaja, ja sam... Pa, dobro, ima kakao nekako, hoćete kakao? Da, on uopće ne želi sa mnom razgovarat. Pa vi bi se razgovarali. Dajte više, dođite. Dođite lijepo k meni u ambulantu, tu vam ljudi znaju prolaziti sve, tamo će vam biti na miru, dođite slobodno. Evo, dođite. Dođite, sjedite, slobodno sjedite tu. Vi ste u stresu jednom velikom. Vas je vjerojatno nešto sad povrijedilo, što ste vi čuli. I ovoga, nemojte, molim vas, ništa, nemojte. Pa evo, meni je isto odmah teško. Vi taj stres morate izbaciti iz sebe, tu cijelu... Pa tu negativnu energiju, evo ovako, evo, udah. Zadržite, tako, i izdah. Pa ponovno udah. Izdah. Višnja, znate šta? Ja nisam mislio... Višnja. Da je Grgić takav. Ma dobro, ajde, možda je sad nju nešto Veljko iznervirao i sad je tamo Grgić tješi.
Što je tješi, ja? A? Izgorila se malo pod haubom, jel? Vraže. Bojim se da je ovdje pušenje zabranjeno, eto znaka. Okej. Okay. Bye bye. Ako ovdje puši, Bog zna šta je unutra radi. Višnja. Višnja. Višnja, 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 višnja. Doktor Krgeć! Recite, sestro Helena. Pa da, mislim, stvarno ste me razočarali s ovim, pa vi niste normalni. Ovo je vrhunac. Da, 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 bio je vrhunac, čaroban vrhunac, sestro Helga. A šta vi radite? Kako vas nije sram to raditi na klinici? A gdje da ja to radim, sestro Helga? Pa ja ovdje radim, to je moje radno mjesto, sestro Helga. Mislim, ja znam da je zabranjeno. Ma što je zabranjeno? Pa to je kriminal. Pa, pazite što sam vam rekla, za ovo će doktor Kunić čut. To vam ja obećavam. Obećavam vam to. Sestro Helga, sestro Helga! Kunić. Jel vam nedostaju cigarete? E, baš ti hvala što si me podsjetio, baš ti hvala. Molim, molim. Aj, šta je? Bole te noge. To ti je zato što stalno ležiš. Pa nek vas on malo izmasira, mislim, on je fizioterapeut. Da te razgibam, a? Pa ajde. E, samo nemojte pretjerivati. Ajde, ko pretjeriva? Samo ti tu pretjerivaš. A imaš tu neku grbicu? Nešto ko dugme? To ćemo mi rastrljati. E, tako, tako. A bolje? Ha? Izgleda da to njemu pate. Ko da tebi ne pasalo. Dobro, a? Daj kavu, Grgeć. A vi ste to, da samo uzmite. Jesi našao kakvu curu? Pa... A? A jel vama... Helga vam nije ništa rekla? Nema mi zeza da si probao kod Helge. I? Ne. Pa pušu si! Ne kod Helge. E, ovi rogovi od guzine će ti genijalno stajati. Pa nije. Kaj ovo, je se ovo kondor posrao? Ne, ne. Grospičkina beba malo povraća. A beba? Ne. Bo... Boga mi ima dobar domet, eh. Ju, kak' je slatka! Buci, buci, pa ko bi rekao da je ono mama? I da je Ferdo 50 tata, eh. Ma vidi, ne, bolje nemojte, Zaki. Ugrizit ću vas. Ma nemoj, znači ipak si na mamu, a? To znači da je mama tu negdje. A tu je negdje, samo ne znam gdje. Evo... Ostavila je bebu i zato sam jako nervozan. E, onda ću ja, dok nema mame, nazvat u Bjelovar. A koga zovete? Pa ovog. Ovu tvrtku kaj mi je poslala onu protezu koju sam danas ujako ugradila. A, ona je s pumpicom. Ma, da. Dobar dan, gospodina Vidovića, lijepo molim. Bog živili. Evo, samo da prijavim, ja sam danas onaj prototip onog Stojana kaj ste mi poslali ugradil. Kaj ne smijem, već sam ugradil, velim. Kaj nisam smio, ne kužim? Cijela serija je defektna. Kak defektna? Kaj mi to niste prije rekli, čovječe Bože? Ja sam sad već operaciju napravio. E, kada ja sad radim? Ja to moram sad izvući. A znaš kaj... A dođite sami pa se sami izvucite, pa nevjerovatno je. Dobar dan, Kunić, ak je dobar. Da, na pol. A što vam to nisu prije rekli? Ma, niš, sitnica neka. Kakva sitnica? Sitnica, ovakva, evo. A, pa dobro, je li to problem neki? Pa nije problem, pumpicu su mi poslali za auto, ugradili sam ju, sad ne radi, trebam zamijeniti, čas posla. Pa ćete lijepo zamijeniti, to vam je čas posla. Da.
Da, i sad bi mogli malo ići raditi, ne? Mogli bi zajedno u vizitu, ako još uopće prakticirate vizite od kad mene nema. Pogotovo sad od kad nema ni Slavičeka ni Štrige. I kad smo već kod toga, ko je njih pustio da idu pri Marius? Pa, ovaj, tako smo se svi dogovorili. Aha. I tko radi umjesto njih? Ja i Grgeć. A gdje je Grgeć? Radi umjesto njih. Aha. Pa dobro, onda idemo sami, jel? Idemo. Joj, iso, Miki, e. Ozbiljno. Pa meni je isto bilo genijalno. Da, da, ma ne, fenomenalno, ma kak fenomenalno. Bilo mi je perfektno, stvarno mi je ono super. Da, može, jedva čekam. Evo, čim završim s poslom, možemo se odmah negdje naći, da. Super. Može, jesam ja vas prozvao da vi dolazite tu! A šta, mislila si odmah sad? Pa, tu na kliniku bi došla, ha? Pa, možda je malo nezgodno. Pa, ne znam, malo možda zbog Kunića je nezgodno. Pa, nezgodno je kad on tu radi, ja tu radim. Znaš, onda je malo nekak... Ne znam, kak bi... Sad tebe nije briga, a? Pa nije, ni mene briga. Mislim, možda me malo je samo... Samo me malo možda briga, zato što... Čovječ, on će mene ubiti, ako ovo sve saznam... Pa da ja mogu izgubiti posao, ti znaš da ja tu radim. Dobro, ma da, dobro, ne. Ma da, bez veze, brijem, dobro. Da. Budem ja to nekak već sredio. Bok. I to ti ja govorim, Lega. 50.000, stalno garažiran, to se isplatilo. O, svinja jedna. Mrs. Pedelu! Pogledajte što ovaj radi, svinja. Šta se događa? Evo sad, neka mu donesu obloge i neka mu promjene obloge, neka mu sad stave obloge! U ovoj kući radi ko šta hoće! Ko šta hoće! Šta ko šta hoće, šta ko šta... A u Boga mu, šta je ovo? O, gospodine Zadro, pa što vi još ovdje radite? Ništa! Znači, sve je po starom. Vi ste i ostaćete i dalje naš jedini pacijent. Nije, imamo još jednog. A ko je to? Ujak doktora Kunića i čini mi se da mu je nekako jako drago da vas vidi. Aha. Baš jako mu se vidi kako mu je drago! Je, i meni je drago. A što mu je? Bruh mu je. A, bruh? Operirali smo mu bruh. Pa slabo ste mu to nekako operirali. Nismo. Pa sve mu to strši gore. Pa... Ma, to nije. Ujak je se ti igrao s gumbićem. Rekao sam da ne funkcionira. Morat ćemo te ponovo operirat, morat ćemo ti ovo izvući van. Helga, a što je s ovim krevetom? A tu još imamo jednog pacijenta. Ma, još jednog? Mm-hmm. Pa mi ćemo u pola godine premašiti jednogodišnji plan. A gdje je? Na toaletu. Helga, odite po doktora Grgeća, morat ćemo ponovo operirati ujaka. Brzo, urgentno. Idemo po doktora! Ej, doktor Toni, vas trebam. Reći. Hitno vas treba doktor Kunić u sobi. Kunić, hitno u sobu, a? Koja se ja budala, pa znam da nisam to trebao napraviti. To je dobro. Fakat nisam htio, pa on mi bio isprovocirao što mekom ohladom i onda sam ja... Pa nemojte biti žalosni, pa znate da nekad tak radimo neke... Hoćemo napraviti dobre stvari i onda napravimo neš krivo, pa ne... Pa napravimo krivo, ali ovaj krivo koji ja nije još niko nikad napravio. Pa dobro, doktor Toni. Sadi s Helgom, jel? Šta pa kako se ti ne moš kontrolcat perverzačino jedna uplakana? Ja nisam. Šta nisi ti? Pa nisam s Helgom. Vidim kako nisi, nisi, jel? Pa Helga, daj ti reci. Meni samo nije jasno kako ti liječiš svoje komplekse na ovako jedno divne ustanove kao što je naša mala klinika. Sram te bilo, fuj i ti, fuj. Čekaj malo, ali ti vidiš da čovjek plače. Šta, čovjek plače, a ti ga tješiš, jel? Sram vas bilo. Doktor Toni, hoćete pomoć doktoru Kuniću? Hoću, evo sad ću odmah doći, sam da se malo sredim. Sram te isti bilo, freru. Ja ranu trebu da mazneš. Pa nisam trebao, znam da nisam trebao. Ne, nisam trebao, nego trebao. Viša, bok. Zašto si više. Tako bljed? Malo si uranila ti, a? Ivakan, šta ti je bilo? Nije mi ništa. Šta je bilo? Zašto si malo me alergija neka, znaš. Alergičan sam i onda me malo... To, znaš, mi bi se morali dogovoriti neke stvari. Ajde.
Pa, ne, ne, mislio sam... Nešto je u redu? Ne, ne, u redu, sve u redu. Nego moramo se dogovoriti ovo oko nas. Šta? Pa ovo oko nas dvoje, mislim, šta smo mi sad? Pa sve je jasno, šta? Jasno, a? Pa da, pa šta, nemoj se brinuti. Šta, meni je ipak to malo komplicirano. Kunić! Grge, čekaj ti to radiš da mi tebe moramo toliko čekati. Pa evo, tu sam ja, tu sam. Vidim da si tu, ali odi sad tam, moramo ujaka opet operirat. Tu sam, tu sam. Sjeti ti neke tužan zbog oklade, a? Jebi ga, stari, nosil buš rogove, takav je dogovor. A dogovor je dogovor. Pa znam, ali mislim na kraju ispalo da ja tu okladu nisam izgubio. Ma nemoj. Ma a ti ti je cura? Ja tu ne vidim nikakvu žensku koju si ti mogu u zadnjih 24 sata. Kakva oklada? Više kradiš tu. Šta to tebe briga? Kakva oklada? Oklada, mislim, bez veze, ovaj... Pa evo, doktor Kunić, ja smo se okladili da ja u 24 sata budem našao nekakvu curu i... Pa evo ti, uklad, tenu jedan! Glupane! Samo malo, kaj je ovo? Pa niste vas dvoje onda zajedno neki... Perverzačino jedna uplakana. Ma evo i tebi jedan kuljeno. Slupako da, nemoj ti udarat mog veljkeca. Ja sam višnja, gospodin Kunić, višnja! Samo se malo ljepše ponašaj s mojim sinom. Veljkec, daj srce moje, bum ti obloge metnula. Juj, daj stara, kam buš mi stavljala obloge? Braco za Boga, miloga, kaj ti je to? Dički, ja mislim da to ne bi moglo funkcionirat. Veljkec, reci mi, kaj si to montiral u jaku? Stojana. Pa kaj ne vidiš da si od njega napravil seksualnog monstruma? Kak bu ga sad otpeljala doma? Kak bu takav u nedelju na misu? Mogao bi si i Veljko neke slično namontirat, možda nasred čela. Da, Višnja. I tebi bi jedan u guzici odgovarao, glupane. Daj, molim te. Pa Višnja, ali ja ti bi smijela molim, Višnja. Braco, idemo doma. Ne, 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 ne. Trebamo mu izvaditi ovog Stojana, vidiš da ne radi, mama. Ja mislim da i previše dobro radi. Dečki, idemo... ja mislim da to ne bi moglo funkcionirati. Ma, buv, braco, buv. Ne, pa daj, vratite se, ej. Idemo doma, braco. Ma moramo to izbadać. Kakva je to galama? Jedva sam malog uspavala, sad ćete mi ga još probudit. Ljudi, jel mi neko može skiniti ovo drle s prsta, sad što mi nije otpo prsta? Florian. Sanja! Florian! Sanja! Pomozi majke! Evo, čekaj. Evo, puti ti čeka, puti. A opet je gladan. A što je, to je tvoj? Da. Kako se zove? Đuro. Đuro, isti ti. Vi se znate? Otkad? On je moj rođak. Sanja, jel trebate vi tu nekog fizioterapeuta? Nema posla još od rata. Fizioterapeuta? Aha, da. Pa naravno da trebamo fizioterapeuta. Pa baš to je govoreno! Fizioterapeuta! Đuro, čekaj. Evo, evo, čekaj. Popara. Isuse Bože. Pa pusti sad oklada jedna više manje, pa ja te volim zbilja više. I jesi li izvadio ujak onog Stojana, a? Jesam. A šta si mu stavio unutra? Na neku njemačku spravu koja radi. Jeli? Viš kako sam te lijepo nacrtio. Ajde, Stefan, ti imaš ti njemačke rogave od tog jelena na glavi. Ja, daj, Šemso, nema me još samo ti zajebavat, molim. Vidiš ti, prijatelji moji, kako se istorija ponavlja, a? Cigare je još zaboravila. Daj mi jednu. Užasno si me povrijedio, mahni se. Ja vam to govorim, evo, molim te. E, da malo vate. Nema pušenja na klinici. De, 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 de. Ništa, mogu se sad i obuć. Kuća časti. De, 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 de.